Bivši predsjednik Boris Tadić pozvao je lidere opozicije na okrugli sto na kojem bi trebalo postići dogovor oko zajedničkog nastupa u narednom periodu. On je predložio da opozicija formira dve ideološki bliske kolone koje se međusobno neće napadati i koje će se sinhronizovano boriti protiv vlasti. Zamolili smo građanskog aktivistu Milana Vujića da prokomentariše ovaj predlog bivšeg predsjednika Srbije. Pa to što oni sada se sastaju, to na neki način pokazuje jednu političku zrelost, da oni blagovremeno razgovaraju o budućem delovanju, ali s druge strane tema dve kolone u ovom momentu nema smisla. Opozicija, dakle, po nekim statističkim podacima, nema dovoljno ljudstva ni za jednu kolonu. Tu nema političkih partija koje imaju infrastrukturu da samostalno izađu na izbore. Dakle, opozicione političke partije treba, i taj sastanak, dakle, političke partije koje su učestvovali u tim pregovorima, ja nisam siguran da mogu da skupe cenzus u ovom momentu. Tako da, ako je to jedna kolona, ok, druga, ta ujedinjena opozicija Srbije, slabe su im šanse da bilo šta učine. Dakle, one svi pojedinačno treba da se posvete tome da infrastrukturu u okviru stranaka podignu na viši nivo, da prikupe ljudstva, a opet ću se vratiti na prethodno pitanje gde oni jednostavno ne komuniciraju na dobar način s građanima i samim tim ne mogu da dignu ni tu infrastrukturu na viši nivo. Opozicija kakva sada jeste ima veoma male šanse da se na efikasan način suprotstavi režimu. Problem je što ne uspeva da pridobije poverenje većeg broja građana i to što podleže međusobnim podelama i prepucavanjima bez jasnog plana i programa, a sve to uz lošu infrastrukturu. Jedno od rešenja koje se čulo u javnosti jeste i ono da stari akteri prepuste kormilo nekim novim neistrošenim licima sa novom energijom.